Neki ste me bolje upoznali, neki onako površno. A kada je porodica, deca, tu sam jako slabi. Pičkica sam onako velika, ne mogu to da sakrijem. Emotivan sam, tako da verovatno će biti suza, ali šta da se radi, to sam ja. Suze su okej. Da. Evo, ovo je od žene. Kaže, ljubavi moja, srećan ti rođendan. Ti čitaj god. A ja ću, brate moj. Da. Ljubavi moja, srećan ti rođendan i 15-godišnjica braka. Volim te najviše na svetu. Ponosna sam na tebe. Izdržao si sve ovo na najbolji način. Uz tvoj osmeh sam se i ja nasmejala, uz nervozu se i ja iznervila. Svaku suzu koju si pustio, ja sam sa tobom. I naravno, Kjeva, mislim da je jedna duplo više od nas. Znaš da sam uz tebe za svaku odluku i tvoja podrška do kraja života. I meni se plače. Zajedno smo dosta borbe životne prolazi i borit ćemo se. Pozdravi tvoje društvo tamo i ostale za drugare. Prošlo je napokon 9 meseci, mnogo mi fališ. Čekamo te uskoro, tvoja ženica. Bravo! Hvala, ljubavi. Izvini, zaboravio sam za 15-godišnjicu. Tu smo, gde smo, evo. Daj. Ajde, čitaj. Dragi naš Miroslave, želimo ti srećan rođendan, puno zdravlja i sreće. Junački si izdržao do sada i zato želimo da te vidimo u finalu. Svi smo ponosni na tebe jer si pokazao sa tvojom pozitivnom energijom, lepim druženjem, poštovanjem i šalom može da se dođe do skoro samo kraja u reality programu. Volite tvoj tata najviše na svetu, a malčice manje maćeha, haha. Čekamo te uskoro u Šimanovcima. Pozdrav tvojim zadrugarima, a najviše Ivana, Janjuša, Miću, Cara, moji čerki Maji i Aleksandri. A razmišljam i matoru da usvojim. Tvoj ćali, braka. Pozdrav, Miloš Bojerić. Pozdrav, Miloše. Ljubite tata Vramu. Tata, znaš da te volim najviše na svijetu i... To je Miloš, legenda. Da. Na lažu rekao si majku da voliš. Kaže, tata, srećan ti rođendan, volim te mnogo, mi ne doseš. Još malo je kraj, pa ide gas. Ja sam preuzeo sve u svoje ruke da te doteram u red. Prvo teretana i trening sa mnom. Ima dosta novosti kod nas, a najviše je da je Anđelina našla momka. Čekajte dole, ej, pađa. Haha, šalim se, vidimo se još malo, jedva čekam Miloš, to je sin. Sa ćerka, srećan rođendan, volim te najviše na svijetu. Čuo sam kad si ti, Matora i Janjuš čestitali rođendan. Hvala puno. Još malo pa mogu da te zagrlim i poljubim i kinem u facu. Kaže, već znam da ću morati da te gazim leđa, spremna sam. Marko i Sela ti šalju veliki poljubac, svoja Anđelina. Ja. Volim vas najviše na svijetu. Ajde dalje da vidimo. Dragi moj sine, srećan ti rođendan i sve što jedna majka može da poželi svom sinu. Ja ti to želim od srca. Ti znaš da si ti naš ponos i da si ispunio sve što si obećao. Uskoro se vidimo pa ćemo se ispričati kad dođeš kući. Veliki pozdrav svim za drugarima i svima sreća u finalima. Najbolji nek pobedi, a poseban pozdrav za drugarima sa kojima se tri družiš. Kjeva. Kjeva, dragice. Dobro. Srećan rođendan, Miki, jedva čekam da prosimo zajedno. Bobi, Nani, Mici i Tomi, Bane i Suzana, moj brat. Pozdrav za vas. Dobro. Kakvi smo pičkice. Da, strašno, druži se. Ja nisam. Nisam ne šumljali. Kaže. Srećan rođendan našem bratu Jujaku. Ajde ti čitaj, možda. Želimo ti sve najbolje u životu što se poželiti može. A prvenstveno zdravlja. Ostani isti takav kakav si do sada bio. Ponosimo se tobom i čekamo te u finalu. Veliki pozdrav za tebe od tvojih tetaka. Je li tako? Tetaka. Ne, sestara. Sestara Suze. Mire i Gage. Sa njihovim porodicama. Hvala, pozdrav za moje sestre. Veliki pozdrav. Evo ga, dragi zete, živ, zdravi, srećan, 105 popet tvoja tašta. Sve najbolje u životu želio ti i tetke Jagoda, Svemirka. Ilijana se familija. Srećna i godišnica braka i da slavite još mnogo godina. Zdravi, sreći, slogi uvek zajedno. Ne ovako, nikad više. Slažem se, tašta, pozdrav i za tvoje drugare. Eto, pozdrav za Jagodu, Svemirku i Ilijanu.
Nadam se, znate kakav sam ja da volim da se šalim i da, da je to sve, da vas mnogo volim i hvala što ste Dušicu mi dali da, eto, s njom provedem ostatak života. Da. Pa. Ajde, čitaj, molim te. Ajde. Mikice, moj srećan rođendan, želim ti puno zdravlja i uspeha u finalu. Znaš koliko te puno volimo i da nam puno nedostaješ. Jedva čekamo kraj. Ljubite tvoja omiljena snajka Maja sa porodicom. Majo, pozdrav tebi i tvom sinu i tvojim ćerkama i familiji Nikolić. Kaže, dragi Mikice, želimo ti sve najlepše od srca. Najviše finale, jer to i zaslužuješ. Izdržao si do kraja, dostojanstveno kako smo i očekivali. Samo napred do kraja, do pobjede. Uz tebe uvijek tvoje Bojaničke. Sad ću reći, ovo znam ko su, ovo su majke od Markovih drugara što idu u školu sa njim, tako da znam da ste to vi, veliki pozdrav za vas. Evo, brzo ćemo ovaj. Sreća rođena, ostani kakav jesi, jer najbolji si. Uz tebe smo do kraja, tvoj drug Darko Stanković sa porodicom. Dare, ljubite brat, vidimo se kad izađem. Srećan rođendan i sve želje da ti se ispune. A mi znamo da su tvoje želje u stvari naše želje. Dušica, dece, ja smo spremili spisak i nadamo se uskoro da ćeš doći. Volimo ti, nedostaješ. Kalina i Aleksej, Beli, Ceca i Vukaši. Pozdrav za mog belog, mog brata. Znaš da te najviše volim od svih. Šta je ovo? Dragi Mikić, srećan ti rođendan, sve najlepše želje ti. Ivana. Irina, ne, ne, Irina i Anastasija, postao mlađo za tebe i za tvoju decu. Daj mi dve. Što je dečiji rukom. Da. Obraše se vinogradi, moj brate. Još malo prsa tvoje, prozorče kod Vukše. Obraše se vinogradi, moj brate. Zdravlje i sreće, volim te. Pečenjara, Banjac. O, Zvezdin grb, šta je? Ne znam, šta je? Stoja Goran, Tanja, Gorana. Nije Zvezda. Aha, Ostoja, Neša, to su sve ljudi koji rade ovaj, sa njim. Ne, šta je ovo, man? Olga. Aha, Olga Rada, evo, pozdrav za Vukšu i za sve njih. Daš ti veliki bužel, te me stavi pozdrav. Da, da, sretan rođendan, brate, idemo do pobjede, Mile. A poslije te čekam na Samišu da ti objasnim neke stvari, Đuka. Hvala, Đuka, brate. Kad je muka, dijeđu. Da, dijeđu. Sređa mi Miroslav da si nam živi, zdravi, vesel, kao i uvijek, širi svoju pozitivnu energiju i ne obaziri se na negativne komentare. Lepo se provedi i čekamo te napolju da slavimo Deki. Deki, hvala ti, brate, dobro došao u Srbiju. Kaže, šalje veternik. Ovo je neko, za šalje, Mikicu. Za Mikicu. Veternik, šta je veternik? Ovo su crteži neki. Neki crteži. A, dobro, dobro, su moji drugari iz veternika. Dođe, eto, i taj dan, dočeka smo bez tebe tvoj rođendan. Možda nismo mislili da će uz razdobi biti neko, da ćemo negdje u kafani piti. Dušan si nam, brate, jednu dobru žurku s kojom ćemo se kući vraćati na gurku. U zadruzi si super, svi te stalno pratimo i ne krijemo da jedva čekamo da te u kraj vratimo. Na današnji dan, znaš šta ti sve želimo, mi ćemo bez tebe da pijemo i da se veselimo. Ponovit ćemo sve kada nam se vratiš i kada nam u lokalnu kafanu svratiš. Veternik će goreti i tvoje pesme će da ore, tako ćemo dočekati ti naredne zore. Srećan rođendan, prijatelju naš, nedostaješ nam puno i volimo te baš. Klikeri od stakla, sada za sve zapevaj i zadrugom najbolje što možeš zasevaj. Zasevaj. Lemi, Maja, Boba, Ivana, Bobina, Ćempa, Ivana, ha? Okreni da vide, da vidi. Ćempa, Ivana, Ćempina i Deki. Hvala vam mnogo, evo ovo su moji prijatelji iz Veternika, pozdrav za Veternik, za Futog, sve. Može muzika, hvala vam svima što ste došli, eto, uživajte. Služite se.